Posle duže pauze, izazvane ozbiljnim zdravstvenim problemima, pevačica Zorica Brunclik ponovo će zasesti u sudijsku stolicu takmičenja Pinkove zvezde. Ovu vest nije objavila RTV Pink, već njen suprug, čuveni harmonikaš Miroljub Aranđelović-Kemiš. On je prvi put pred medijima detaljnije progovorio o zdravstvenom stanju svoje supruge i potvrdio njen povratak na televiziju. Prema prenesenom citatu sa portala, Kemiš je otkrio dve ključne stvari. Prva, zdravstveno stanje Zorice Brunclik. Prvi put je javno objasnio kroz šta je sve prošla, ali bez preciziranja dijagnoze. Ranije se spekulisalo o moždanom udaru i teškoj rehabilitaciji. On je potvrdio da je bilo kritično, ali da se sada oporavlja dovoljno da može da se vrati poslu. Po dva, povratak u Pinkove zvezde. Rekao je da je Zorica prihvatila poziv produkcije i da će uskoro početi sa snimanjem novih epizoda. Nije precizirao od kog datuma, ali je naglasio da je spremna i srećna što će opet biti među mladim takmičarima. Ovo je jedini javni izvor te informacije. RTV Pink, uredništvo Pinkovih zvezda, ni sama Zorica Brunclik putem društvenih mreža još nisu izdali saopštenje. Zorica Brunclik je bila jedna od najdugovečnijih članova žirija u Pinkovim zvezdama od samog početka takmičenja. Njen oštar, ali majčinski komentar uz prepoznatljivu dikciju i stil postao je zaštitni znak šoua. Međutim, pre oko godinu i po dana naglo je nestala sa ekrana. Pojavile su se nezvanične informacije o teškoj bolesti, a ni porodica ni televizija nisu htjeli da daju detalje. Publika je nagađala. Neki su mislili da je penzionisana, drugi da se povukla iz privatnih razloga. Kemiš je ćutao sve do sada. Zato njegov istup na portalima predstavlja prvi zvanični komentar iz najuže kruga porodice. Time se prekidaju meseci tišine i spekulacija. Pinkove zvezde su trenutno u toku nove sezone, žiri se menjao. U poslednje vreme su bili tu Lepa Brena, Ana Bekuta, Aca Lukas, ponekad i drugi estradnjaci. Povrak tako Zorice Brunclik znači povećanje gledanosti. Njena imenjakinja ima vernu publiku starije i srednje generacije. Stabilnost žirija. Una je uvek važila za razrednu, ona koja drži autoritet i red. Emotivni momenat, gledaoci će želeti da vide kako izgleda i kako funkcioniše posle oporavka. Produkcija RTV Pink još uvek nije potvrdila datum njenog prvog pojavljivanja, ali prema Kemiševim rečima to bi trebalo da bude vrlo brzo. Ono što još uvek ne znamo i što nije potvrđeno, da li će Zorica biti stalni član žirija ili samo gost, da li je potpisala ugovor. Kakvo je tačno njeno zdravstveno stanje sada? Kemiš nije dao medicinske detalje. Zašto RTV Pink ćuti? Možda priprema specijalnu najavu. Do zvaničnog saopštenja televizije ili Zorice lično, ovo ostaje izjava supruga, a ne zvanična potvrda šoua.